Da pođemo od početka, kako je bilo u Banja Luci? Ste imali malo treme i tako? To teško biti? Pa jesam. Kandidatkinja? Pa je. Mnogo teško? Dosta teško. A reci mi, u žiriju je bila i Lepa Brena i Nikica Marinović i dosta muškaraca. Šta mislite, ko su vam dali bolje ocene? Muškarci ili žene? Ja mislim da su bili svi. Svi za, za vas? Da. Bar kako sam ih poznala. Jeste vi poznali Rani Brenu? Molim? Lepu Brenu, jeste poznali? Da, jesam. Jeste. I dobro, kad ste vi šetali po podijumu u Banja Luci na tom izboru Misije Jugoslavije, kada je Brena sedla, je bila onako ozbiljna, je li pisala nešto i malo nekje? Je. Je? Da. A što mislite sada da promijenim malo uloge, recimo, pa da vi budete u žiriju? Da zamislimo da je sad ovde taj izbor Misije Jugoslavije, da ste vi u žiriju, je li pristajete? Pristajem vas. Dakle, evo, kandidatkinja, bez broja, Lepa Brena. Kako mi gleda na prvi pogled? Seksi. Dobro, ako bi bila recimo ocena od 1 do 10, da li biste joj dali 11 ili pola 12? 12. Hvala vam za ovo, ovu našu malu predstavu. Dakle, dragi poštovani gledalci, dragi mali, dragi biglale, u posljednjih 365 dana istakli su se, kao što znate, Ivo Progoralić, Mladen Delić, Sejd Memić-Vajta i... Doduše, nismo pobedili na takmičenju za pesmu Eurovizije, valjda zato što nismo poslali pesmu... Nažalost, još nije proglašen naš najzagađeniji, najprljaviji grad. Inače, u konkurenciji su i Beograd, i Zagreb, i Surdulica, i Virovitica, i Duga Resa, i... U 1982. godini istakao se i to Vrlo i drug Lale. Svaka čast. Lale, bi mogo te napraviš, recimo, od jedne Lepe Brene, dve Tanje Bošković, a? Pa, probao sam, ali ne ide. Mogu bih nešto drugo. U stvari, kad malo bolje razmislim, u 82. godini imali smo nekoliko velikih promašaja i jedan pun pogodak. Pogodili ste, pogodak se zove Lepa Brena, da ne kažem slatki greh. Breno, a zašto tebe zovu Lepa Brena? Zar sam kriva, mićo ja, što sam lepa rođena? Dobro, to je tvoje mišljenje, a šta kažu drugi? Meni momci kažu svi, najlepša si cura ti. Otpeva nam nešto za početak, ali da ne bude čačak. Sisak, sisak. Da li znaš i neku stabilizacionu pesmu? Snela koka jaje. Samo nastavi u tom tonu. Kokoda, kokoda. Tebe svi obožavaju, ipak da li si nekad dobila možda i neku negativnu kritiku? Grdi mene, dragi moj, što ja ne znam rock'n'roll. Dobro, šta on hoće u stvari od tebe? Hoće roka, ja jok. Ja bi se sad malo duže zadržao kod tog roka. Mani rok, moj smok. Može, kako da ne. Sretna ti nova godina. I ja, sad mi više ništa ne pada na pamet. Nema više pitanja. Daj nam iznesi sad svoje najveće kvalitete. Duge noge, zaigranje, vito telo. E, kad je takva situacija, onda reci koju ćeš pesmu da nam otpevaš. Mile voli disco, disco, a ja kolo šuma disco. Predlog se usvaja jednoglasno. I još samo jedan savjet. Ako u novoj godini želite da budete srećni, da imate mnogo uspeha, nemojte držati neke dugačke govore. Dovoljno je samo da kažete... Si, šefe! Kao što vidite, moja nova godina već stigla. Ajmo dušu. A ti ćeš zbog onog tvog si, šefe, da ostaneš dalje s tom starom. Ćao! Thank you.